Dobar dan i dobrodošli, gledate Pola sata Demostata, ja sam Ivana Petronijević-Terzić. Iznenadni koordinisani napad palestinske militantne grupe Hamas na Izrael, jedan od najbrutalnijih i najmonstruoznijih poslednjih godina, iznenadio je svet i ponovo pokrenuo staro pitanje islamsko-palestinskog sukoba. Konflikt koji decenijama muči Bliski istok, ali i svet, kao i poslednji sukobi na Kosovu i Metohiji, biće neke od tema o kojima ću razgovarati sa mojim današnjim gostom, a to je kapetan bojnog broda u penziji, nekadašnji načelnik uprave za odnose sa javnošću Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, Petar Bošković. Dobar dan, dobrodošli i hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Hvala i vama, a sada vojni komentator. A da, sada vojni analitičar. Ili komentator, sve jedno, da. Vi ste bili na Bliskom istoku, yes, bili ste u našim misijama i mislim da ste pravi sagovornik na ovu temu u ovom trenutku, 6 dana nakon što se dogodio taj brutalni napad. Šta možemo da kažemo? Šta je bio osnovni cilj Hamasa, a šta je sada osnovni cilj Izraela? Pa znate šta, to je jedna široka lepeza i ne samo ciljeva, nego i razloga zbog čega, kako i zašto, i mislim da ćemo se time dugo baviti. Ali probat ćemo neke osnovne stvari da kažemo. A to je da, znate, prvo moramo imati u vidu da je Izrael probao, odnosno u procesu je da obezbedi da se druge zemlje poput Saudijske Arabije, koji je ključni igrač, znači sa sporazumima obezbedi o nenapadanju arapskog sveta, kompletnog i ujedinjanja njihovog. I mislim da je to ključ napada Hamasa. Jer podsjetit ću vas da se sa Egiptom su uspeli da naprave sporazum, znači kada je reč o granice, a da ne spomenemo i Kipurski rat gde su ratovali sa Egiptom, da zatim uspeli su i sa Libanom, odnosno Libanonom da naprave, uspeli su sa Jordanom. Znači, tu su neki pregovori koji kome smetaju, smetaju Iranu. Znači, smetaju Iranu i naravno smetaju Hamasu. Kad kažem Hamas-Iran, znači vrlo je, kako bih rekao, vrlo bih bio sklon tome da stavim znak jednakosti iz prostog razloga da nema Irana-Hamas teško da bi funkcionisao i da nema njihovu podršku, bez obzira koliko vidimo da se oni sada ograđuju od toga. Pa dobro, to je jedna politika koja je, znači to je jezik koji je Iran navikao i koji je shvatio i naučio. Znači, ne smete priznati da takvu vrstu podrške dajete, ali ono što vidimo na terenu, to je da oni apsolutno stoje iza toga, jer prosto Hamas nema taj kapacitet da ovakvu stvar izvede. Znači, mislite da je u startu cilj Hamasa bio da zapravo onemogući potpisivanje sporazuma koji bi omekšao odnos između Izraela i Saudijske Arabije? Pazite, da bi, nemojte misliti da opet kažemo i to, nemojte misliti da su Jevreji, da Jevreji nisu ne samo mudri, nego ja bih rekao i lukavi. Znači, to znamo kroz njihovu istoriju i kroz sve. Pri tome ne mislim to nikako u pežurativnom smislu, nego mislim da rade za sebe. A to, šta to znači? To znači da bi vi završili posao kod svoje kuće, vi morate obezbediti da vas ne diraju komši. Znate? Šta to znači? To znači da bi završili palestinsko pitanje i da bi tu završili ono što ova desno orijentisana vlada Izraela smatra da treba da uradi, krenula je u to. Tu ćemo naći možda i razlog zbog čega nije služba izraelska, znači čuveni Mosad, bio spreman ili iznenađen. Da, o tome ćemo posebno kasnije. Slažem se, ali da možemo i tu da ne zaboravimo i da ne preskočimo iz prostog razloga što ste imali orijentaciju i koncentraciju na druge stvari. I šta se sad desilo? Desilo se da Hamas, znači uz podršku Irana, krene,
krene i uradi nešto što davno nije uradio i što, za što se sumnjalo da ima snagu. Znate, da uđe 1000 ljudi sa paraglajderima, da probiju zid i tako dalje, to je bilo do juče nezamislivo. Pri tome, sami ste rekli, ta surovost, znači morate poznavati Jevreje i jevrejsku kulturu, odnosno njihovu religiju, da znate da im je porodica svetinja. Pogotovo ortodoksnim Jevrejima koji upravo naseljavaju taj deo oko Gaze, znači ući napraviti masakr u porodici. Znači Jevrejin priznaje ratište i borbu naoružanog čoveka i naoružanog, to priznaje i tako dalje. I moramo se setiti da takav masakr Jevreji nikada nisu uradili, te vrste da ulaze u porodice, u kuće i deci. Tako. I da kažemo, sada oni no mercy, znači nemaju milosti, jer pazite, pokušavam da objasnim da primjera radi 30 oficira koji su zarobljeni, masakrirani, odrubljene glave, znači Jevreji to, znači to su scene koje su gore nego u holokaustu koji su bile, znate. I vi, pazite, pri tome Hamas je tačno znao gde da bode i tačno je znao kakva će biti reakcija. Hamas je išao na reakciju Jevreja iz prostog i jednostavnog razloga, vraćamo se na početak priče, ne bi li uvukao kompletan arapski svet da stane... Da li mislite da postoji mogućnost da sada se desi ono što se dešavalo ranije u tim ratovima? Zato što ti sukobi nisu bili samo izraelsko-palestinski sukobi, nego sukobi Izraela i arapskog sveta. Dva pitanja. Prvo, da li mislite da će sada, kako će reagovati sada Palestinci na zapadnoj obali, koji nisu pod Hamasom? I drugo pitanje, da li mislite da može da dođe do tog ujedinjenja arapskog sveta i samim tim nekog šireg konflikta na Bliskom istoku? Pa kada ne bi bilo Amerikanaca, ja bih rekao da bi moglo da se desi. Međutim, mi smo svedoci da na Bliskom istoku su kratki sukobi, nisu onakvi kao što imamo primjera radi u Ukrajini. A i ima veze, i to ima veze sa ovim, jer ništa nije slučajno, to smo već naučili na Gorno Karabah. Nije slučajan, kao što ne mislim ni da je Banjska naša slučajna. Tako da, znate... Mislim da u ovom slučaju će doći, ovo će trajati nešto duže nego što je, nego na što smo navikli, da vam kažem da su sada žrtve za svega 6-7 dana, za nedelju dana, nažalost to moram reći, skoro identične kao za bombardovanje naše od 70 i nešto, od 72 dana. Znate, to je jezivo. Vi imate više od 1200 žrtava s jedne strane i oko 1500, ja mislim, sa druge, jeste sa strane Palestine. Znači, to je nešto preko čega se ne prelazi tako lako. Vi ste videli da su Izraelci u roku od 72 sata 300.000 ljudi. Ja vam ne mogu objasniti kolika je to brojka. Pa da, gledali smo avione u kojima se ljudi dolaze sa svih strana sveta. Oni imaju tu kulturu i to vaspitanje. Znate, oni su se 2000 godina borili da se vrate na zemlju koju smatraju da pripada njima. Naravno, i Palestinci smatraju da ta ista zemlja pripada njima i tu je ključ svega. E sad da se vratim na vaše pitanje što se tiče, znači, mi zaboravljamo Arafata i PLO i jedno potpuno drugi način vođenja politike, znate, i sporazuma koji su potpisali o priznanju, od priznanju tog zapadne obale i tako dalje, i Fataha, znači naslednice PLO, to je potpuno jedna drugačija priča, jedna mirnija priča, jedna razumnija priča. Ako bi to recimo poredili kao zamrznuti konflikt sa našim zamrznutim konfliktom na Kosovu, ja bih to rekao ovako, nije isto razgovarati sa Rugovom i sa Demačijem. Razumete me? Demači, koji je bio ratoboran i tako dalje, i Rugovom koji je bio
Znači, to su te razlike, mm-hmm. pokušavam da neko slika, da poredim Jasna i da sliko, jeste, i Hamas, je i Hamas, tako je, i Hamas, razumete, kao i Kurtija, i razumete, jer Kurtija je učenik Demaćija i tako dalje, znači, ne može pobeći od te politike, kao što, ajde da budem još otvorenije, Vučić je učenik Šešelja i ne može pobeći negde od te politike, znači, tako je i ovo. Tako i ovaj susret tamo, sukob tamo, pokušavam samo da slikovito objasnim narodu da shvate o čemu je reč. Da, ali da li treba sada da strahujemo od toga da će da se probude i druge neke snage, Hezbolah, da li će da se pokrene i zapadna obala, u kojoj meri može da učestvuje Iran otvoreno u celoj priči, možemo li ponovo da govorimo o dizanju arapskog sveta protiv Izraela? Pa mi ćemo to, sad u ovom trenutku ne, ali ćemo to svakako znati u roku od jedno dve nedelje po mom nekom iskustvu. Kada je reč o Hezbolahu, samo da napomenemo par detalja. Pazite, prvo Hezbolah koja je bila teroristička organizacija ušao u parlament, znači ona je stranka u Libanonu. Znači oni su, pri tome Libanon je jako krh, Libanon je nešto što mi takođe ne razumemo. Znači, tamo imate šite, sunite, tamo imate druze koji su najopasniji od svih. Znači, oni su, obično se kaže, na čijoj strani su druzi, ti pobeđuju. Uh-huh. Znači, bojim se da druzi ne uđu na stranu Hezbolaha i uđu a pri tome u Libanonu imate katolike, u Rimu imate pravoslavce. Ja sam prisustvovao liturgiji pravoslavnoj u Libanonu. Znači, mi ne shvatamo taj svet, mi nemamo sliku kako taj svet funkcioniše. Naravno, Hezbolah i Hamas sarađuju kad je u pitanju Izrael. I naravno hoće da otvore ovaj front iz Libana, ali Libanon je krh. Znate, mm-hmm. pogotovo posle ovog zemljotresa, pogotovo, znači, samo što je Bejrut obnovljen, i naravno Iran koji stoji iza svega, nemojte da imamo uopšte dilemu što se tiče kompletne logistike, filozofije i svega ostalog. Jer Liban smatra da arapski svet treba, odnosno Palestina, bez obzira što su jedni šiti, a drugi suniti, tako je, bez obzira na to, ipak preovlađuju muslimanski i može lako da se desi. Ono što sam vam rekao, jedini lakmus, jedini stabilizator u tom celoj priči Amerika, kao što vidite, oni su sa najvećim nosačem na nuklearni pogon, znači došli, nije samo nosač, tu je još 16 brodova, znači to je nešto, to je jedna snaga koja apsolutno može držati pod kontrolom ostale da sukob ne eskalira na ujedinjenje. Ja lično mislim iz prostog razloga što i Amerika je u tesnoj vezi sa Saudijskom Arabijom, to znate, Amerika drži pod kontrolom ovo, međutim, moramo reći i to da Amerika je već rasprostranjena na dva, tri fronta, da i oni posustaju, ovo odgovara Rusiji, mm-hmm. da budemo i tu iskreni, odgovara jer će malo tenzija spasti. A ko najviše profitira? Kina. Kina čeka, oni su stare čekalice, njima se ne žuri, to je jedna kultura, opet se vraćamo na religije i kulture koje ne razumemo i ne shvatamo, oni čekaju svoju priliku i Tajvan je njihova obsesija koja će, verujte mi, bez obzira na ova žarišta, bojim se, biti sledeća. Nadam se da nam to neće biti tema nekog sledećeg podcasta. Da ne bude još jedno žarište. Da. Ali htela sam još nešto da vas pitam. Da, vi ste pominjali obaveštajne službe. Svi kada kažemo Mossad, to je jedna od najefikasnijih obaveštajnih službi na svetu. Kako je moguće da nisu, vi ste rekli da su bili nekim drugim temama preokupirani, ali kako je moguće da ipak ta bezbednostna nije bila njihova glavna tema kojom se bave, bez obzira na previranje u vladi, na činjenicu da su tu postavljeni možda
možda neki ljudi koji su došli, a nisu dovoljno kompetentni i slično. Dakle, cijela ta logistika koja je Gaza je, kao što znamo, jedna vrlo mala teritorija. Jeste, što bi rekli, što bi rekli površina opštine Lajkovac, mislim zaista na 2,5 miliona ljudi i tako dalje. Da, ima teorija da je Mosad znao i da je pustio. Ne bi li onda šta, odgovor bio još opet surovi? Opet ću se vratiti na ono što sam vam rekao kad su Jevreji u pitanju sve moguće. Ne verujem, već sam u godinama kad ne mislim nego znam, ne verujem u slučajnost. Ja sam imao prilike da u Londonu budem baš na večeri kod jednog ortodoksnog Jevreja gde je bio i član Mosada i tako dalje. I to što ja znam i to što u što ja verujem, ne kažem da je tačno, ali ne verujem u njihovu slučajnost. Problem između zapadne obale i Gaze je ta razdvojenost koju Izraelci ne mogu više da drže. Odnosno, smeta im. Vi vidite šta radi Netanjahu, on stalno na ove kibuce, nova naselja. Mm-hmm. Vi ako posmatrate kartu Palestine od 45. do sad, vidite da se situacija potpuno okrenula u korist Izraela i tako dalje. I njihov problem Gaze jeste ta razdvojenost i stalna bojasnost od ujedinjenja jednih i drugih. Kada je reč o obaveštenoj službi, ne bi se igrao kada je Mosad u pitanju, iz prostog razloga što su izuzetno ozbiljni, ja ih zaista stavljam na jedno od prva dva mesta što se tiče obaveštajca. Ne mogu porediti sa obaveštenim podacima koje imao recimo Putin pogrešnim, jer je ta ekipa bila potkupljena, to se već zna, to je već sazna, to je, nema teorije da je neko potkupio da je potkupio ili da je bilo na bilo koji način stavio skramu preko očiju Mosada. Mislim da, ne kažem da jedan deo nije, ali bojim se da će vreme pokazati da svi govore da nisu verovali, da nije moguće i tako dalje. Bojim se da više sam sklon da verujem da ništa nije slučajno. Više sam ja lično sklon da ništa nije slučajno, da je prevršila dara meru i da je ovo jedan od načina da Gazu za sva vremena očiste i da ljudi misle da se neće oporaviti 50, Boga mi, ja mislim da ovde više kada je Gaza u pitanju neće biti nereda, jer ja mislim da oni idu poput ovoga Gornje Karabaha, da idu na jedan egzodus, na jedno iseljavanje, da što manje ljudi ostane u Gazi, jer 2,5 miliona je velika, znate, to je velika opasnost, konstantna opasnost za Palestinu, tako da mi, da bude li ova, a vidim već da su na kopnena ofanziva, bude li kopnena ofanziva, jer bojim se da su tražili samo legitimitet od celog sveta, da ceo svet stane iza njih, a kao što vidim, u tome su uspeli, neki izleću, neki poput ministra odbrane je izleteo. Znate, pogledajte na Gornje Karabahu, više od 100.000 ljudi otišlo, odnosno da ne kažem 200.000 ljudi. Za kratko vreme. Za kratko vreme niko se okrenuo, nije stigao UNICEF da im pomogne. Uh-huh. A kamoli šta drugo? Mislite li da će te ove slike koje smo videli napada Hamasa su zaista monstruozne? Yes. Mislite da će slike koje ćemo tek videti, a bilo je dosta toga u ovih 5-6 dana u Gazi, da će te slike da otprilike pariraju ovima i hoće li sve dozvoliti humanitarnu krizu u Gazi? Pa znate šta, kada je u pitanju Izrael, odnosno čitajte Amerika i tako dalje, mislim da će morati da, znate, da će to, bude li kratko trajalo, kraće trajalo, kad to kažem, mislim na koji mesec, jel? Bojim se da će pristati, jer pazite, pristati na ovakvu izraelsku reakciju. Tako, na ovakvu izraelsku reakciju, jer, znate, i Evropa je svesna šta je
šta ima u svom dvorištu, znate. Evropa je takođe svesna da, takođe svesna, naročito Nemačka i Francuska, koji imaju milione muslimana, kad to kažem, ne kažem bez veze, više od 7 miliona muslimana, odnosno 9 je u samoj Francuskoj i tako dalje. Znači, to govorim sa jedne strane da će biti prećutno, znate, oni će udarati, što ja kažem, u talambase, pa to je katastrofa, pa mi ćemo slati, pa nemojte, pa drž ne daj. Međutim, ako bude ovaj blitzkrieg od strane Izraela, mislim da će to javno mnjenje progutati. Zašto će progutati? Zato što će oni vrteti ove slike i ovo i stalno opravdavati. Znate, ja ne opravdavam ni jednu ni drugu stranu, katastrofalni su gubici i monstruozni što se tiče Izraela, zaista pobiti decu, odrubiti glave, ubiti celu porodicu i tako dalje, ući i to i napraviti takvu vrstu masakra, složit ćete se, nije isto što je bombardovanje, bez obzira što su žrtve iste, ali su motivi i psihološke slike i percepcije su drugačije. Da, slušali, znate, smo razne intervjue, nije isto ljudi koji su preživeli, koji su govorili o tome kako je izgledalo i sa kakvim zadovoljstvom, ako je to istina, pretpostavljam da jeste ta svedočenja, sa kakvim zadovoljstvom su teroristi Hamasa radili te monstruozne stvari. Ali samo sam htjela da vas pitam, ovo što ste rekli sada prećutna saglasnost, to da li postoji možda strah da se to vrati kao bumerang, jer već smo videli da ima po nekim evropskim gradovima protesta. Jeste, i bezbednost je dignuta. Da, bezbednost je podignuta na neki viši nivo. Da li treba da strahujemo od novih terorističkih napada po Evropi? Svakako to ne bih isključio. Znate šta, osnovni su principi akcija rađa reakciju, pa to se desilo i sada. Znači, to se desilo i sada, da Hamas nije uradio, da je Hamas ušao u jedan rat. Ali da vi na jednom koncertu pobijete 300 ljudi, znate, koji su došli na koncert za mir, znate, to su poruke, moram vam reći da u kriznoj komunikaciji poruke koje sad koristi Izrael, koje sad koristi Evropa, koje sad svet, znači govorim o zapadnom svetu, koristi su izuzetno jake. Znate, sad je mašinerija kriznog PR-a je pokrenuta masovno, ne bi li se našlo opravdanje za sve ovo, za sve ovo što se radi. S druge strane, vi to sputavate. Naravno da, kažem vam, akcija rađa reakciju, naravno da će ćelije određene koje postoje po Evropi i čiji smo svedoci, svakako će biti opasnost. To je sad veliki i novi izazov za službe bezbednosti svih, naročito Francuske, Nemačke, Engleske pogotovo, i morać, sad je tu dignuta je kompletno tenzija, znači što se tiče i senzori su uključeni i na najfinije podešavanja, što bi ja rekao, na najveću osetljivost moguću, i naravno da nije isključeno, čak bih rekao sigurno će biti reakcije po svetu, jer je to već dežavi, to je već viđeno. Samo što bih hteo da kažem, a to je da za razliku od Izraela, Evropa nije tako vaspitana od malih nogu. Znate, u Izraelu postoji jedno drugi način vaspitavanja od dece, uzbuna i tako dalje. Tamo je svaki stanovnik Izraela ne vojnik, nego dobro obučeni vojnik. I žene i muškarci, jeste, bez apsolutno, razlike. Tu nema razlike i oni jako reaguju na uniformu. Izuzetno su osetljivi na uniformu, jer im je to svetinja, to im je donelo, znate, uniforma i puška je njima donela državu i sve, jeste, a da ponovo prolaze holokaust kao što im je Hamas priredio, tu opet se vraćam, nema milosti, i nažalost oni će dobiti podršku da urade to što rade. Pri tome još nemate kopnenu invaziju, znate. Ali očekujete vi, kratko samo, očekujete kopnenu invaziju na Gazu? Pa siguran sam da oni nisu, znate šta,
Reći ću još i ovo. Kada su imali poslednju kopnenu invaziju, kad su ušli, oni su izgubili oko 500 ljudi. A oni su sad za više od 1200-1300 ljudi već izgubili. Prema tome, rat je surov. Rat je, znate, kada su nas bombardovali, Amerikanci su imali proračune da ne smeju imati više od 1,8% gubitaka, nisu ih ni imali i idu dalje. Mi smo bili na obuci za S-300, zamislite da smo imali S-300, govorim paralelno s ovim kupolama, ovaj gvozdenim kupolama, znači mi smo otišli na obuku za S-300, nismo dobili S-300, zamislite da jesmo i zamislite da su oni imali više od 2% gubitaka, znači da smo, drugačije pesme bi se pevalo. Sad se vraćam na Izrael, znači pitanje njihovog proračuna gubitaka i kako mogu medijski to da podnesu, a boga mi posle ovog masakra koji mi je učinjen i ove, znate, ove jedne za njih rodoljubive misije i nečega za što oni trebaju da se žrtvuju, za što su školovani i obučavani da se žrtvuju, mislim da uđu li u kopnenu opazivu, onda ćemo videti kako je ponašanje izraelskih oficira. Tu će oni biti mnogo humaniji, mnogo humaniji nego Hamas i time će, po mom mišljenju, opravdati sve ono. Mm-hmm. Zbog toga mislim da će ući u... To je moje mišljenje. Dosta smo vremena potrošili, ali nema veze, bilo je zanimljivo i dosta informacija smo čuli od vas. E sad da se vratimo mi na Srbiju i na naš problem kosovski. Prvo, ovo što smo videli u Izraelu, Izrael i Palestina, jedan zamrznuti konflikt koji se stalno otvara. Kako mi treba da ga razumemo ovde u Srbiji i kako ste vi videli ovaj poslednji sukob koji smo imali na Kosovu u Banjskoj? Prošlo je 15-ak, možda i više dana od tada. Da li sada možemo da nekako iz ove perspektive vidimo šta je zapravo bio cilj toga i... šta očekujete da će sada da se dogodi? Pa, znate šta, kada je Banjska u pitanju, to je ogroman šamar Srbiji, to je jedan prst u oku Evropi i svemu onome, to je jedan potpuno, bit ću krajnje otvoren, diletantski pokušaj s ljudima s koji nemaju ni kapaciteta, ni obučenosti da uradite to što ste, po znacima navoda, hteli da uradite, da bi posle ispali čovek koji je za primirije. Tako da ovo što je uradila naša vlast je katastrofalno za te ljude dole. To je još jedan u nizu promašenih poteza. Vi povlačite 800 policajaca iz institucija, sudija, lekara, svega. Ostavljate jedan vojničkim rečeno brisani prostor i ostavljate Kurtiju da radi to što radi. Pri tome, očigledno je bilo da je sve bilo, da su potpuno znali o čemu se radi i strane vojne službe i Kurti, odnosno albanska strana je apsolutno znala, jer vi ste imali live prenos, vi ste imali neke detalje koje mi moramo da prihvatimo sad. A to je, nije bilo civilnih žrtava, otvoren je kanal da se izvuku, jer tu je bilo 60 ljudi, da se izvuku ostali, minimalna stradanja trojica Srba, nažalost, uvedeni potpuno bespotrebno, i jedan Albanac, i imate hapšenje ljudi, četvoro puštaju, znači, Bože moj, vi niste krivi. Šta to govori? Da je kosovska policija dobila legitimitet da radi ono što je posle toga radila. Da pretresa, krizni PR, opet se vraćam, fenomenalno urađen, naši potpuno pogubljeni, od naoružanja predsednika države i svega ostalog, vi pravdate Radojičić, jednog kriminalca i ostale, molim vas, to Evropa ne razume. Evropa razume ono što im je, nažalost, Kurti rekao, borba protiv terorizma i protiv kriminala. Žao mi je, mi smo bili u prednosti više od pola godine, potpuno smo izgubili, to jeste jedan vrsta, vraćam se na zamrznutog sukuba, ali ne onog kao što je na Kipru, što je trebalo raditi.
trebalo je raditi, ali na Kipru imate institucije i sad šta imate na Kipru? Na Kipru imate razvoj turizma, razvoj kulture, razvoj sporta, nema nikakvih problema. Zumete? Ako već idete na zamrznuti. A ovo, gde vi ostavljate jedan brisani prostor, gde vi tom jadnom narodu, šta dolazi, kakav zaključak imate o tom našem jadnom i napaćenom narodu dole? Prvo da ga Srbija ne razume. Jer da ga razume, bio bi bolje zaštićen. Ne bi povlačio i radio ovakve poteze. Vi u zadnjih 12 godina imate jedan dobar potez za taj narod ovo. Znači, ne razume. Koji je to dobar potez? Kažem, nemate ni jedan dobar potez. Ne vidite ni briselski sporazum kao jedan. Ne. Mislim, molim vas, vi ste mogli briselski sporazum ne samo da, oprostite, ne samo o priznanju opštine. Znate kako kažu u vojsci kad nešto zabranjate? Šta ste uradili da do toga ne dođe? To je osnovno pitanje. Prvo, vi ste mogli da ubacite u briselski sporazum i povratak, ne da izbacujete ljude iz institucije, gospodo. Ne, nego da vratite ovih 1000. Pa onda da razgovarate i onda da pregovarate. Znači, moram da vas prekinem imam još nekoliko važnih pitanja. Tako da, eto, to je nažalost jedan od takvih sporaz, odnosno konflikata zamrznuti koji može uvek da eskalira. Prvo bih vas vratila, rekli ste, međunarodna zajednica znala za Banjsku, Kurti znao, a Beograd? Pa nemojte misliti da nije, pa dajte. Mislim, nismo više, znate, niti s vašom, niti s mojom inteligencijom, ne treba niko da se igra, da vi ne znate. Znate šta je određeni predstavnik iz Skupštine jeo i s kim se sastao dole, a ne znate šta vam Radojičić, na koga se vi oslanjate, radi. Pa nije Radojičić u svojoj bašti gajio paradajz i krastavac, nego držao na oružanje, a da vam ne kažem na Kopaoniku od PTJ bivšeg vozila i sve. Pa nemojte, molim. A kako mislite da će sada biti sudbina Radojičića? Međunarodna zajednica traži istragu, on je preuzeo svu odgovornost na sebe, Kosovo traži izručenje, Vučić juče reče da će da predstoji podizanje optužnice. Kako vi vidite to? Pa imate samo dve varijante. Ukoliko Evropa i svet prihvati Radojičića kao jedine odgovornosti, onda je Vučić još nešto dužan na šta mora da odgovori i da završi. Ukoliko ne prihvati, onda znači da je to kraj Aleksandra Vučića. Prema tome, Radojičić po mome bi morao da bude osuđen, ne samo on, nego cela grupa, i da, ako mislimo, jer pazite, meni ovde nije bitno, meni lično nije bitno ni šta je sa Radojičićem, ni šta je sa Aleksandrom Vučićem. Meni je bitna položaj Srbije koji je očajan u svetu. Vi ste to već i rekli, da je položaj Srbije posle Banjske gori nego za vreme Miloševića. Apsolutno. Pa kako sada vidite tu situaciju, jer su umeđu vremenu se pojavili ovi glasovi da Srbija može da bude pod nekakvim sankcijama ili srpske vlasti? Pa to je ono, mi opet ne koristimo priliku. Pazite, umesto da prepoznamo situaciju da Evropa želi sad proširivanje, da je promenila politiku zbog Ukrajine i Moldavije i da će sigurno da rešava pitanje Balkana, razumete, Zapadnog Balkana, odnosno, jel, mi ponovo radimo isto ono što je radio Milošević, znači, svet na jednu stranu, mi na drugu. Znači, i onda dolazite do onog zaključka da Rusiji nisu uvedene, nismo im uveli sankcije zato što ih volimo, nego zato da ne bi ušli u Evropu. Znači, do tog zaključka ja dolazim. Jer vidite, ukoliko vi ne osudite Radojičića i ukoliko ljude koji vode BIA ne smenite, i da ne kažem još koga sve, vi Srbiju gurate. Vi Srbiju i srpski narod gurate u sankcije. Razumete me? Patićete vi i ja. Nemojte misliti da će elita patiti, jer smo vidjeli šta Radojičić sve ima. Pa šta će mu biti teško? Pa nemojte, molim, dajte meni da bude malo teško ko njemu, pa da se zamenim. Znate, mislim, to je neverovatno. Ta poređenja, to je za mene skandalozno. Eto, jednostavno, verujte mi, skandalozno. A da li mislite da je hipotetički, da je Srbija u NATO, da li bi svi ovi bezbednosni problemi sa kojima se definitivno suočavaju Srbi na Kosovu i na severu i južno od Ibra, bili drugačiji, lakše rešivi? Pa znate šta, ja ću biti malo pragmatičniji, ovako ću vam reći. Mi smo u partnerstvu za mir i na najvišem mogućem nivou, i da smo iskoristili taj kapacitet u kojem jesmo,
Jer ulazak u NATO je, znači, percepcija našeg naroda je još uvek sveža i tu imamo veliki problem. Pogotovo ukoliko znate da smo poslednjih 10 godina imali jedan ruski narativ, jer, Bože moj, oni će nas spasiti, mi ćemo postati njihova gubernija pa ćemo živeti u blagostanju, što je potpuna laž. Znači, mi da smo iskoristili partnerstvo za mir u punom kapacitetu u kojem smo mogli da ga iskoristimo, drugačije bi bilo. Ali ne možete ići na KFOR, praviti barikade i ne sarađivati s njima u punom kapacitetu u kojem treba da sarađujete, jel? Jer sem ostalog, Banjska je bila i jedan od scenarija upravo taj, da se ponovo digne tenzija i da se ponovo pojavi Buda i da Buda kaže nećemo više u barikade, povući ću i tako dalje, ne bi li se stekla prednost u pregovorima. Loša procena i loš rating, i da ne kažem šta sve drugo. Prema tome, ne mislim da bi ulazak u NATO, ali angažovanje u partnerstvu za mir bi bilo mnogo bolje i sigurno, a i kad bi ušli, da nemamo tu percepciju, pa naravno da ne bi, da ne bi ovakva situacija bila. Jer nemojte zaboraviti, imamo dve baze NATO-a, jednu u Bosni i jednu dole. Mm. Taj povratak vojske, da su sve to, ostale zemlje. Tako je, sve okruženje, taj povratak naše vojske, pa to je zamajavanje ovog naroda. Mi imamo 20.000 aktivne vojske, 20.000, mi smo na Kosovo ušli sa 126.000 plus 20.000 MUP-a, oko 150.000 ljudi je ušlo na Kosovo. Pa mi svi da se ne bi mogli da uđemo. Mogli bi možda sever Kosova da obezbedimo i tako dalje. Ali to zaluđivanje da bi mogli da uđemo dole, da će vojska pomoći tom jadnom narodu, jer je to stalna mantra kako će ih vojska zaštititi kad se vojska na Kosovo vrati. Pogledajte parole SNS-a po gradu koji već definitivno oni pišu, rade i tako dalje. To je... Meni je žao što to rade na uštrb onog jadnog naroda dole i što s njim potkusuravaju izbore i kampanje. Oprosti. I kad smo već kod vojske, evo, da vas pitam, vi ste godinama bili u vojsci. Yes. I da li biste mogli da uporedite položaj oficira, vojnika i uopšte vojske kada govorimo o SFRJ, pa ovamo preko Miloševića, Tadića, sada Vučića? Pa jeste, ja sam promenio 10 ministara od Tadića do Vulina, a pre toga od 76. sam u vojsci, neuporedivo je, zaista neuporedivo. Znate, vojska ne živi od plate, nego od benefita. Vojska je izgubila sve moguće benefite koje je imala nekada. Znači, izgubila je sve benefite i zato imate taj ogroman odliv. Znate, moj pokojni otac koji je 30 godina radio u Narodnom pozorištu, odnosno penzionisan, jel? Ja sam njega izveo na ručak kada sam diplomirao i on je rekao, dobro, kolika ti je plata? Kad sam mu rekao, on je rekao, sram te bilo da ti sa 23 godine, toliko sam imao kad sam postao, imaš duplo veću platu od mene. Kad se to bude vratilo, kad taj standard vratite vojsci, onda nećete imati problem ovakvog odliva kadra. Ako vam kažem samo jedan detalj, da vam je dnevnica 2012 bila 2600 dinara, a sada je 500 dinara posle 12 godina. Ove čuvene vlasti, ove čuvene brige o oficirima. Podižu se plate, ne kažem, ali imate jedan apsurd. Imate apsurd da vam ovaj poručnik što je pisao za Peglu, da mu je ostalo, ne znam da li ste to ispratili, on je IT-evac i on ima 90.000 dinara platu. A njegov kolega ima 3.000 evra. Prema tome, ta ista firma IT je, šta je uradila? Platila je školovanje ovog i uzela gotovog čoveka. Ne možete jednom IT-evcu ili jednom oficiru dati 90.000 dinara da živi sa porodicom u Beogradu. To ne. Imate i drugo upoređenje, vrlo prosto i jednostavno. Zašto se to da ne dešava u MUP? Zašto MUP ne radi to? Zato što MUP ima benefite koje je vojska izgubila.
Govorimo o prevoz, vojska nema adekvatno plaćen prevoz, vojska nema topli obrok, vojska nema regres, vojska je izgubila dodatak na ukrcanje onakav kakav treba, vojska je izgubila... Da. A zašto? Pa pazite... To je ono bilo kad su bila ona ukidanja jeste, u državnoj upravi jeste, i slično. Jeste, i onda su vojsku stavili u taj koš i da vam kažem, vojska ne živi pod staklenim zvonom. Vojska živi isti život kakav žive i ovi građani. I zbog toga mislim, ne mislim, nego sam siguran, vojsku ukoliko želite da podignete, podignite im standard. Džabe vam je naoružanje i oprema, džabe vam je toliko tenkova, imate 250 tenkova, nemate ni 50 posada. Da, tako. Da, nažalost tako. A da ne govorimo o pilotima. Da, ne smem da vam kažem za pilote. To je greota, to je Bogu plakati šta su radili, šta su napravili. Govorim vam o ljudstvu. A to što načelnik generalštaba govori 16.000, to ne. Prvo, ne može meni to da kaže, jer ja sam bio načelnik IA1, vrlo dobro znam brojna stanja, to je igra statistike kada želite takav odgovor, vi onda uzmete statistiku. Pa nek kaže načelnik generalštaba koliko mu je otišlo u zadnjih 2 godine. Samo to nek kaže. Koliko je otišlo, koliko su primili. Time ćemo završiti. Hvala vam puno što ste gledali, nešto malo duže od pola sata Demostata. Hvala i vama. Hvala i vam na gostovanju. Prijetno.